Jel ima sada? Razumeš? Yeah! Nema vazduha, braćo, nema vazduha. Nema vazduha, ovo brzo. Je. Ajmo. Je. Mnogo puta rekao sam i nemoj da me pitaš kako uvijek preko ritma prosme brzo svaki stih i zašto kintam kada kinta nije pita zato što repuje svaki šiptar. Jak, mali reperi ko pederi sa patičicama ko štreberi sa cvikama od 500 dinara te pičkice bez izgleda ko lutkice iz izloga što repuju zbog kompleksa i cimanja snaši. A sada reci kako Goldi tu se prelije Jegora kao pelina to deci menja pelene useru se u čega kada čuju rime nemirne jer osvajamo svemir pičke postale su nemoćne. Repomen slobodno me zove repomen na rime prostirem u nedobletka prosim te redove nego gde si se sakrio kad čuješ kako štajmujem čabu bez a ne možeš da pratiš me šta i za ovim stilom patiš me kad precizno matematičke linije kad bacim jer nikad nisu statične batice, šačice, jadno draže batine strada svaki mali beli reper koji pravi se važan. Nemate armije da razbijem nas nabijem na karu sve te male si se zavidne sada gamat bi da ne dišem i ne pišem jer sve više želem neko svevišnjeg prepišem ovo sve na papir topim hemijske tebrice nikada ne stavim ti pripremi se sredi se stiže strani koji širi zenice ti ne veruješ veruj ne preterujem show je moj ja nisam lubeni al dajte taj znoj. Look at me now, how I'm getting